Posljedno sam Americi, ja sam igrala valjda. Ili da nastavimo. Ja sam ovo prije počela igrati, ali da nisam još mogu igrati. Ja. Kako se ne mrak. Uvijek je mrak kad ja snimam. Ali zašto je uvijek mrak? Evo, ja šta ja tu da još da radim, imam još... Proću. Što mogu? Ne drčuk. Ajde. Dobro, znači ja sam tu spoletio. Znači, ja sam se napravio od ovoga aerona, bio sam napravio sebi patike. Ja, rovijak sam ušao, tipa kad nije bilo. Na nogama nikako nije bilo. U inventoriju. Tako ja. Na gladan. Uzmem sordek. Ne bi napio neko da skoči. Dobre. Znači ovdje sam napio skeletonu lefta. Koliko sad je? Ovo ja kršim. Šta je mašin? Vidite. Aha, ovo vam je provalio. Znači, imam malo. Čekaj da ovdje ja... što veks. Ili da drva. Dok mi drva sjeđem. Ja ću vam ispričati šta je bilo danas. Znači, ja sam učio nešto. U školu. Učio sam i znate, ja uvijek kada neko u razredu priča, znači nešto radi, uvijek kažem da sam ja. Ja što mogu da to udro. Hajde snimamo taj blokove, hajde tu. To mi je našo, a ništa mi je glupo. Da. I kako sam ga, hajde. Ne moramo nakopiti. A mi dalje. Odlučio sam da provjerim nešto drugo. Igor je veoma vadio. Ili sad tagar. Ali... kad je meni samo kao vraćao. Ajde. Vište kako. Ja imam 30 rubla. Njemu je ili je 30 ili 29. Ja mislim da je 87. Ne, 84. mislim da je. Pravo, to živit. A ima na niko. Bilo mogu imati. Nije
Sad hajmo da kopamo. U 85. Je bilo rude. Hajmo. Sad da stignemo. Vinka 85. Tu. A Eza je 86. i Dva nešto 87. rude puno. Imamo Je kola. gospodno ili dvije razlike? Imamo ja i bakima, kola. Nije ova. Mogu sam staviti drvo. Četvrti bude palo. 29. Dobro, nećemo sve. Trebamo da ostaviti da peče. Tako radi dobije neku parinu i ono kuće ima svoju sobu. Ja imam ljubimcu, imam štekcije, 30 ili 60. Ovo je sad. Moj sam treba ostaviti ovaj da pečem. Nisam. Treba mi još ovaj, šta mi još treba, čekaj, ne. Treba mi za stream. Ono je odakle čuga isto. Stream. Štapić. Treba mi štapić. Dobro, hajde, to sam prošla. Sljedeće ćemo to napraviti. Neću sad ni... Mislim, nećemo. Mislim, to mi sad ne napraviti. Ali dobro, hajde mi sada iskopamo i šta je tam rude. A šta si zapeo? Tek sad kažem. Šta si zapeo? Što je pozivio škalo? Tako je kao jednu naktovu. Nešto zabogovo. Sam se ženio, ima se sam sve televizor. Hej. I ono te kad pošle ta prekovira. Ali imao sam sam televizor, što ti više bolje? Eto, sad će na primjer 10 godina kako svi. I sad se kuće imamo 2 djece. Svaš se ima. Nema lajtere dersa. Moj majko. On ima ti ako gledao da ima sve. Neće nikad ne uzeti. Pa nema tribo. Evo ja što ovdje fali bi. Ali evo završimo. Već sam malo. Ovo su prikli. Nešto će sliciti, gledati da imaju i biti pametniji. I to za ovu epizodu vidimo se u sljedećem.